Ljudi moji, pa gdje ste, kako ste, jeste dobro, odmah na početku svi opalite taj like, idemo na ovom klipu 25.000 lajkova, ništa me ne interesuje, isto tako obavezno lupite taj subscribe, upalite to zvonce i dođite na live u 4 sata na trovu, link je dole prvi u deskripciji. Uglavnom, kao što vidite ljudi moji, tu je danas Impe Glavonja s nama, znači halo, igramo Minecrafta, a šta danas još radimo u Minecraftu, Impadine, konju jedan? Pravimo čizme rudare, Čizme rudare, kakve bolam rudare i budaletino jedna. Prave rudare, ja. Ljudi, ovaj čovjek je pukao, znači, halo, danas pravimo čizme, ali neobične čizme, burazere moj. Znači, vidite, ovdje imamo tu nešto poredano, taštije, znači imamo 6 vrsta čizama, jel' tako im padine, ja, brate ja, moj? Vrsta čiz, i pazi ovo, svaka čizma ima neki svoj određeni efekat, tako kakav? Da, ako šta kakav, pa sve ćemo pa kakav, danas... Kakav, reći da čujem. Pa mi ćemo danas testirati, otkud ja znam kakav budaletina jedna. Dobro. Ja čovjeka budali, ja ne mogu da vjerujem. E, sad im padne, šta si to otvorio? Slučajno. Aha, dobro, de prestan skakat, molim te, već vidiš na živce. Znači, imamo ovdje sticky boots, imamo speed boots, imamo flappy boots, imamo obsidian boots, imamo TNT boots i imamo heavy boots. Koji ćemo prvo da testiramo? Konju jedan. Ja bi rudare ako ima. Kakve bila rudare, ljudi moji, hashtag imperudara dole u komentarima, znači hashtag imperudara, odmah, sad i odmah, ništa me ne interesuje. Redom idemo. Šta redom, pa gdje je red, da li odavde red ili odavde, mislim odavde je red. Odavde je red, hoću ja od ovog reda da idem. Aha, od toga rede, pa ništa, onda moramo prvo degustirati ovu jednu zlatnu jabuku, uzmi. Evo, uzo. Eto, dobro je, mogu ti reći, dobro je, ljudi jeste lajkovali video, niste, pa što čekate, lajkujte video, braćo moja, e, ajmo im padine, uzijet ćemo, vidi ovu, moramo mi praviti. Izgleda, stan, ovdje, ljudi, kao što vidite, ovo je neki custom crafter, razumiješ, tako se zove. Ja napravim svoje, ajde. Čekaj, polako, sad ću da napravim burazer, moj, ništa se ne skiraj. Dajem čizme. Impe, aha, kod mene je završite tvoje čizme. Majmune, jedan. Još da gledam otkud mene. E, gledaj sad ovu impadine. Znaš ti zašto ovo služi zapravo? Pa da mogu, da nam nije hladno. Šta da nam nije hladno, majmune jedan, slušaj me ovako. Ja ću sad, joj, ne znam gdje ću ja, evo, na primjer, popit se ovdje, ajme udari. Dobro. Udari me. Ajde, udaraj me, znači ljudi, ne držim shift. Pogledajte ovu, braćo. Bogat, ne mogu te oboriti. Pa, druže, nemam knockbacka, ništa, ne možeš mi udarati ostra ako hoćeš. Znači, pogledaj ovu. E, sad, gledaj ovako, da budimo 100% sigurni. Ajmo ovdje na vrh kući se popit, majmune, dođi vamo. Evo, dođi vamo, opa, stan tu na ivicu, nemoj me ti udarati, majmune, stan na ivicu, stan, nemoj shiftat, tako. Vidiš, pazite ovo, ljudi, halo, braćo. Braćo, ali pazi, jes konto nešto im padne? Nisam ništa skonto, ajmo dalje. Dosta smo sporiji nego inače, konju ona jedan. E, već stvarno, pa imamo, ja, možda i nisam, možda pa, se čini. Ma jesmo, bolam, pazi ovo sad, skinimo, gledaj kako je nekako lag, a možda mi se čini, nemam pojma. Uglavnom, idemo dalje. Znači, ove prve čizmice, realno što smo testirali i nisu baš nešto. E, sad idemo na ove. Ove su već, znači, razumiješ, ove su već posao što bi se reklo. Sad ste ljudi moji sve da vidite, šta je budaletno? Ja napravio svoje. Čekaj, bo, nemoj žur, majmune. Hajde više, požur konjno. Čekaj, sam polako, idemo ovako. Legenda. Pazi ovo, impadine. Ovo mi nešto čudno izgledaš, one, odmah. Znači, TNT boots, burazeru moj, ove čizmice su ni manje ni više nego od TNT-a, logično. E sad, pazi ovako, dođi vamo, molim te. Dođi vamo, ništa se ne skira. Pa kako ovo radiš? Gledaj sad ovu. Znači, moramo da skočimo nekako, stan sekund, ne znam. A da skoči, oj, evo skoči, hop. Hop. Aha, jao, ne znam im pe kako ovo. A, možda full damage, kontakt. Pa ja mislim da je full damage u razmoju, svaki put kad dobijem... A, majmune jedan, majmunski. Šta je budaleto, nisam ti ništa... Vrti mi se bloka. Aha, uzmi, još napravi, napravit ćemo tu stepence. Eto, ja mislim opa, da svaki put kad dobijemo full damage, jes dobio šta? A, ništa. Kako ba ništa? Ma na koji način ovo funkcionišeš, ali? Pa ne znam, nije budaletino ona jedna. Moj ljudi, moj ba, meni ništa nije jasno, Ne. I jao, Impe, dođi vamo, evo lavi. Da te zapali. Evo lavi, dođi vamo, vidite ovo. Pa one ne pucaju, ljudi ne... Jao, jesmo glupi.
nego možemo bukvalno, mislim, otporni smo na vatru kad... Pa ja, ali nema mi loke, TNT, ja kontam i pucam. Pa nema ni men loke, ja sam mislio da pucam, zato sam iskakao ko kenguru ovdje, ja ljudi ja. Moji, ja ne mogu da vjerujem, ali nema veze šta je tu je, znači opet lajkujte video, razumiješ, idemo sad dalje. Ej, padine, brate moj, ja mislim da nam dolazi čiznice jedne jako, jako zanimljive sad. Akve. Znači, baš zanimljive, gledaj sad, jao, može, evo ga, sad su obsidijan. Obsidijan čizmice! E, gledaj sad ovo impadine. Vidio su onu lavu tamo, razumiješ, ja. Vidio. E, odmah ćemo ići tamo. Ajde, napravi već jednu, e, bravo. Napravio. Bravo, znači to je to, gledaj sad ovako. Odmah kreni tamo. Slušaj me, bolan. Čekaj, aha, evo ga, kod mene su, dođi vamo. Čekaj mene, nemoj ti ići prije mene, halo. Pa rekao se odmah kreni tamo, pa evo dobro, ja krenu. Pa dobro, mislim kreni, ali čekaj, razumiješ? Evo, znači, čekaj, sam polako, ništa. Sam polako. Čekam, ja. E, vidi ovo. Ovo ti je bukvalno Frostwalker, burazor moj. Što je? Pa to ti kaže majmune, mislim nije Frostwalker, ovo ti je Obsidian Walker, razumiješ? Hvala na ideji, brat moj. Kakvo ideji? Vidi, ne može u vodi, pa ja budaletno imam svega i svačega, znači, halo, s ovim otiću, pa ja, impe. Pa ja. Ajmo otić do Nedera. Ajmo, 3, 4, sad. Op, evo nas, braćo moja, evo nas, braćine moje, u Nederu. Znači, pogledajte, jeste vidjeli magiju, braćo moja. E, gledaj sad ovako, impadine, čizmice su ti tu, jel tako? Jesi spreman? Znaš šta ja kontam? Čekaj. Kontam da ovo neće ratu Neder. I ja kontam, haj probaj, 3, 4, impe dobija full damage. Radiš, onadne, brate, vidi ovo! Au, ljudi, ma nema, ja sam oduševljen, znači ovo je fenomenalno. Gledaj ovo, op, znači, halo, impe, zamisli da ovo imamo u nekim svojim ovim preživljavanjima. Htio sam da kažem, zamisli da ovo imamo u nekim svojim preživljavanjima, ali realno je bilo prebrutalno. Znaš koliko bi nam bilo lakše, burazmo? Aj, druže, pa ne bi se uopšte plašao ovog Nedera, Pa to ti kažem, gdje si slajderu? Jel slajder? Nije, Rider. Strider konji. Strider, ja, čuj, ma ja, to je to, uglavnom. Jo, impe, vidi ga što je promijenio boju, vidi. A, hladno, on voli lavu, konta. Pa, to je, ja, ovaj umro, impe, umire ovaj. A ja ga udavio. Što ti je, volan, konji na jedan spasi čovjeka, alo? Ne može. Nema njemu, gotov je. Ma gotov je on, buraz moj. E, ljudi moji, došle su na red nove čizmice da testiramo. Impadine, jesi li spreman? Jesam, ko je sad? Znači, čizmice? Ovo su Flappy Boots, nemoj da se rimovo, da se razumijemo. Znači, paze ovako, tako. Idemo, uzmamo ovaj gold, uzmamo ovaj wool i pravimo. Ej, jao, impe, faliti ovo govno, čekaj. Vrat mi sad, impe. Evo. Vrati, to je, ajde, pravi tu, burazaru, možda ti. Ali ti? Čuvićuš, pa i ti i ja moramo napraviti. Ajde, napravi više. Evo ja napravio. Bravo, konjino, evo sad ću ja. Evo ih. E, pazite ovako, ljudi moji, ove čizmice su toliko, toliko su znači brutalne da to nije moguće. Kada ih stavite ovako, na prvu djeluju kao Iron Boots, međutim, kada skačete, pazi ovo... Pa kako skačeš, ne mogu da skočim? Pa skačeš i shift držiš, znači bukvalno možeš poletit malo, gledaj ovo. Gledaj ovo, a znaš zašto je to dobro, Vidi ovo sad, šta, zašto? Pa zakuće majmune jedan, vidi. Hoćeš da se sad na primjer popniješ na kuću, pazi ovo. Aaaaaj, majmune, vidi stvarno. Samo skočiš, hoćeš da siđeš na primjer. Čizmurne, brat moj. Čizme su malo je reći odlične, razumiješ me, brat moj. Gledaj sad ovo, hop. Opala, gledaj ovo kako sam se... Ma nema, pa svaka ti čast, čekaj da vidim da li mogu odavlje direkt gore. Može, gledaj ti koliko sam blokova zapravo skočio, buraz moj, sa ovim čizmicama. Ja ne mogu. Znači, kako ne možeš? Neće. Kako bila neće, mora moć, ajde. Shift moraš dva puta, pa ti ne znaš kakaj bude leto jedan, ma ti si smotan. Op, ma nemaš ti pojma, bolo. Vidi ovo impadine. Ajde. Op. E, jebi ga, neće ni men sad. Neće ni men sad, ne veze, brazor moj. Ajmo na ove sljedeće čizmice, znači lagano, speed boots, dobro, tu mi je jasno, znači garant je neka brzina, garant smo neki flash, razumiješ i to kako to vidi. Pa, žurio sam, evo ga, to je to na speed boots. Dobro, da vidimo, opa, kakve su?
Pa, brze, pa, mogu ti reći. Pa, pa jesu brze, nemaš to, međutim... Šta je ovo što radne? Impe, da budem iskren, nije ovo nešto, Bog zna toliko brze. Dobro, su one, ali ono, ništa posebno. Mene zanimaju ove na kraju sticky bombe, ove buci. Ja, može, ajmo odmah na njih prije, znači da vidimo. Ja otprilike mislim da znam što one mogu. Šta mislim mogu? Da znam. Pa ja mislim da... Da štampaju, da se odbijaju. Pa ja mislim da full damage nećemo da dobijamo. Možda, sad ćemo da vidimo. Znači, evo pazi ovu popicu ovdje ponovo na kuću. I evo skačem. Impe, dobio ja full damage. Čuj, dobio full damage. Dobio full damage. Pa zašto onda služe? Pa ne znam zašto mog... A, Impe! Šta je? Aaaa! Šta je bilo? Slajduj se uz kuću. Probaj nekako siđi da se slajduješ. Vidj, stvarno! Kako usporije malo, pazi ovo, evo. Evo ovdje ćemo. Jes, da ima li neka veća visina da skočimo? Pa, ne znam da li ima... Evo ovdje, ovdje. Bro, ajde, skač. Evo, sačka, evo ovdje. Ajde, skač, gledam. Ma ja vidiš kako si, jes dobio full damage? Jes dobio full damage? Nisam dobio full damage, a. Ma joba, ništa. Oj, gotivi! Bukvalno usporite, ono, i slajduješ se nisku. Uglavnom, ljudi moji, to je to što se ovih čizmica tiče. Ovo su ujedno bile i posljednje čiznice koje smo danas testirali. Vi ukoliko ste uživali, ostavite taj like, ostavite subscribe, posjetite brate Impeta. I to je to, veliki pozdrav, šanta, vidimo se i čujemo uskoro.